Ako će me saslušati obojica, pa slobodno. E, možeš i ovo da se vraćaš? Da, slušao? Prvo želim reći nešto. Čekajte! Ovo što se tiče evoluiranja Dalile, vi ste ovdje rekli da je Dalila vidno promijenjena i da je evidentna njena promjena. Naravno da je moj rad na njezinoj promjeni bio i grub, i surov, i vulgaran, i neadekvatan, i nekulturan, i neljudski. Ali je promjena vidna. To neke izmjene su vidne i evidentne. Isto tako, Milane, obraćam se tebi. Ako mogu. Može. Isto tako i Dejan isto želi ovakvu Aleksandru, želiš da evoluira u neku Aleksandru drugu. Čim ti ovakva trenutno ne odgovara? Da li će ona evoluirati tvojim nabijanjem u vratima, maršu tri pizde materne, lijepim riječima, dobrim riječima ispod jorgana, iznad jorgana? Ti želiš neke stvari promijeniti koje misliš da su bolje za tebe i više za tvoj ne. Odnos. Više ne. Drugu stvar koju želim reći Đedoviću, koju smatram da si ti tio tu rečenicu iskoristi da ti ju dodam. Paradoks u svemu, u cijeloj ovoj priči je da Aleksandra Nikolić priča po kući, da njoj Dejan, evo samo mi dajte da dovršim pa slobodno demant, s obje strane, da Aleksandra Nikolić govori po kući, da joj, a rekla je to i za stolom, ako sam ja dobro shvatio, da joj Dejan radi neke ljubomorne scene ili nešto, između ostalih, da li Janjuš ovaj onaj i prema meni, na konto mene, da li pod jorganom ili negdje drugdje, a ti si bila u nesretnoj vezi, nesretno zaljubljena u mene, ja sam bio loš po tebe i loš sam ovako, a još veći paradoks je da si ti ljubomorna na njega jer smatraš da će se on vratiti ovom ološu koji mu se ucrao u život. E to je paradoks. Što je paradoks ako je isto to pričao? Ne, paradoks je, da, paradoks između njih dvoje. Da ste ljubomorni, pa jedno drugome ljubomorišete, on tebi na mene, ti njemu ja na nju. Ja nisam s tobom u vezi. Pa kako ja na to? Ništa, niti kažem da smo dobri kao drugari. Koji smo oboje, loši ljudi, loši po vas. Nema neke emocije prema njoj. Ma ja bre, nisam ljubomorisao, ja njoj sam navodio primere. Kad okrene glavu, kako može, Miki je tad sedao, ja sedao s njom na zidu. Posle rasprave one kad je bilo preko dana. Ja nisam i ti izlaziš na vrata i ja njoj kažem, evo ti pričaš sa Mikijem, izlazi Filip, i ja mogu da kažem, evo pogledale. Ja mogu da kažem pogledale, ja nije, mogu da kažem, razumeš? Ja tad njoj kažem. Ja mogu da spavam pola dana, ali ja čujem drugačije stvari. Od koga si čuo, care? Nebitno, evo ja sam čuo, možda je dezinformacija. Možda pa isto dezinformacija kao što ti neko prenio, ono su je bilo u sobi kad je evo, bila žurka. To je neko ko prenosi, prenosi dezinformacije. Ne, nego možda za ono, za pranje veša što sam napomenuo. Ne za pranje veša, evo da li si ti znači, ispod pokrivača Štipana i da li su ti ljubomorne scene rađene zbog mene? Ne zbog tebe. Ovako ja sam ovo razinformaciju, laž. Ne, stanite, nisam Štipana! Ja čekajte! I normalnih ljudi, nemojte si ljubomorisat na ova dva ološa! Koja su se... Ma ja ne, pa ti ja ne ljubomorišu, mene bole kurac ovo onako praviš mene praviš. Ja mogu da objasnim ja samo nešto, da ovo je ozbiljna stvar, da se ne shvati pogrešno. Da smo mi dalje, što dalje nam kuća bila? Nisam ja Štipana. Ja njega ovako uhvatim. Ko je ovo? Izvinite. Debica, ja njega ovako uhvatim, ja njega, ja mu zvocam i onda bi mene umirio, mene ovako uhvati i kaže stani, smiri se, onda se izbeći. I onda gleda u jednu tačku. On mene ne maltretira. Pa što si prerela ljudima da te štipa? Nisam rekla da, ja njega štipam, da ja njega ogrebem, ja njega, on mene uhvati i kaže stani, skuliraj se, smiri se, ne znam, tako nešto mi kaže i onda se izbeći onako. Kao da mu nije dobro. No, onaj njegov pogled, ono. I onda stane i ovako gleda u jednu tačku. Ja prva to uradim. Ne, on mene ne grebe, ja njega izgrebe. A kažeš ne, ljubomoriš li ti na cara? Na koga ti ljubomoriš? Evo ovako, samo da kažem. Joj. Što gledaš, ubej nekovi kurac. Ne, ne. Prirodno je da njemu zasmetuju kao, na primjer, ona situacija kada sam ja rekla, ne znam, tu je Filip nešto prokomentarisao, ono za pranje veša, gde sam ja rekla pa i tebi sam prala veš, nemam pojma ni ja. To je prirodno da će njemu zasmetati, ali on to neće reći ovako. On će reći, on je to meni rekao u krevetu, nije normalno to da pričam. Ja se slažem da to nije normalno da pričam. Naravno da će to da mu zasmeta. Naravno da mu zasmeta kad kaže Janjuš. A što si sam da žalila oko Aleksandra? Samo da kažem. Naravno da će da mu zasmeta kad kaže Janjuš, ja znam da ona mene gotivi i tako dalje, a ja ne pružim nikakvu... Šta? Mićo, mogu da pričam ili da ne pričam? Ja ne znam šta hoću. Slučajno, sve iznesi, sve, tako treba. Pogotovo njih dvoje. To je prava stvar. Zato što se kvare ljubavan odnos
sa ljubomorisanjem za dvoje ljudi koji su loše bili po njih. Nisi ti toliko tu bitan. Koji god muškarac je tu u pitanju, nisi ti tu bitan. Ma ja sam samo rekao šta tebi ima, koliko dobacivanja uopšte, šta ti trebaš da dobacuš na bilo kakvo njegovo dobacivanje. I kada Janjuš ustane i kaže ja znam da mene Aleksandra gotivi, kad sam ja tu prećutala i iskulirala to jer nisam htjela dalje da ide, da ja to prećutim. Naravno, hoćete izljubomoriš na to, jer ja onda prećutim na to. Ja sam rekao šta je to drugačiji prevod. Jo. Šta? Ajde pričaj. Ajde majke ti. A ne možeš tako onda, opet ne šeši. Šta? Opet ne šeši. Pa nema šta da rešamo, nema šta da rešamo više. Ja sam da, nema šta da rešamo, on je rekao da je završio sa mnom. Završeno, okay, nema šta ja to poštujem, ostavio si me svaka ti čast, ništa ti loše nisam uradila, samo što sam rekla da imamo neke problemčiće, što ne smatram da su ogromni problemi, sad lepo ali ti tako garu, želiš. Sa svima ovima što su ti ispitivali sve, pa sa svima njima. Ti i ja nismo jedno za drugo. Ja te gušim, ja ti smetam. Zbog mene si nesrećna, zbog mene nema... Ja kažem da mene neko toliko, da me neko budi, bre. Ja bi cveto, ja bi cvrkuto kroz kuću da me budi neko, da kaže... Ajmo da pijemo kafu, ajmo da pričamo, ajmo da se jebemo, ajmo sve jebemo majke. Meni nije problem što ti mene budiš! Meni ajde. To nije problem, šta je problem onda? Ja sam rekla i nemoj da mi staviš reći u usta. Nije šta je problem? Sreće, hvala ti što problem? Me budiš. Ma nemoj mi se zahvaljivati, molim te. Dečko. Prvo, rekao pričam, sam, kad pričam. Budeš me strelao u kotežu na klupici, mogu da budem dečko, znaš, to alo dečko. Aha, okej. Okay. Šta, onda ne sam tako da se obraćam, ili moram pričati na vi? Evo, gospodine Dejane Dragojeviću. Kad ja tebi budem rekao, slušaj ribo, alo ribetinu, nijednu trenutka se nisam tako obratio. Smatram da ne treba ni ona meni kaže alo dečko. To možeš u raspravi sa drugima, kad se raspravaš pa im kažeš alo dečko, alo momak, tako možeš u raspravi sa drugim ljudima. Ne prije me da slušam to. Okej, okay, ja se izvinjavam. Ja sam završila, rekla sam sve što sam imao i to je to. Au, sunce ti poljubim. Baš na moj rođendan da raskinete, sad mi neće niko čestitati od fanova njihovih. Hajde u sljedeći videoklip.